Ćao svima i dobrodošli u novu epizodu Rozikasta. Danas smo pričali malo više o tome zašto nas potencijalno ljudi ne vole i kako možemo da se nosimo sa time. Stisnite obavezno subscribe pre nego što počnemo i hvala vam što ste kliknuli na ovaj video. A idemo sada na epizodu. Možeš da budeš najmanje problematična osoba na svetu i ljudi će dalje naći način da im se ne dopadneš ili da imaju neki problem s time što radi. Neko ko je uspešan ti nikada neće reći da ne radiš to što oni rade. Daću ti primjer. Dobar pevač ti nikad neće reći da ne pokušaš da pevaš, dobar fudbaler ti nikad neće reći da nikad ne uzmeš loptu u ruke, neko ko je pametan i elokventan ti nikad neće reći nemoj da pokušaš da naučiš da bolje komuniciraš, itd. Primjeri su beskonačni. To će ti reći bukvalno samo neko ko pokušava da bude to i vidi u tebi konkurenciju i šta više vidi u tebi mogućnost da ti uspeš u tome u čemu on želi da uspe. I onda samim tim ne želi da ti uspeš, zato što si mu konkurencija. Problem je što ti ne treba ljudi u životu koji te vide kao konkurenciju, nego ti trebaju ljudi u životu koji te vide kao... Meni je drago što se mi bavimo sa istom stvari, meni je drago što ti želiš isto, ne znam, da se baviš istim sportom kao i ja, kao ja ću ti pomoći, ja želim da ti budeš kao ja mislim da sam ja dobar i pokazat ću ti kako sam postao dobar. Uglavnom, ljudi koji će te prvi osuditi zato što nešto radiš i koji će ti reći da to ne radiš će biti ljudi koji su tebi najbliži. Bukvalno, čak i ljudi s kojima deliš prostor, ne znam, u školi, na treninzima ili tako nešto. To čak može da bude neko ko ti je blizak i koga jako često viđaš iz tvog svakodnevnog okruženja, da ne bože tvoji prijatelji, jer bukvalno i to se dešava, desilo se i meni, a i znam da se ljudi kojima se to desilo, iskreno, ne bi nikome želila to, najgorem neprijatelju, bukvalno ne bi poželila da se, kako da se izrazim, možda nije baš najbolji način za objasniti, ali kao da se protiv tebe okrenu ljudi koji su ti najbliži, zato što mislim da ne postoji veća tuga koja može da se desi bilo kojoj osobi na svetu. I meni je apsolutno svaki put kada se ovo desilo ili kada sam bila jednostavno u situaciji da mi se razilaze putevi s nekim, da sam se osjećala najviše usamljeno u svom životu i da sam se najviše osjećala kao da li život uopšte ima smisla. Jer svi se nekad zapitamo da li život uopšte ima smisla i da li ima poentu jednostavno. Kao šta se dešava, zašto se ovo dešava, zašto se ovo dešava meni, da li ovo mora da se dešava baš meni i to. Nadam se da znate na što mislim, iskreno. I, naravno, onda kad sam našla rešenje ovog problema mi je toliko laknulo zato što je bio, toliki problem, da sam bukvalno kao da sam dobila beskonačno vremena nazad jer sam konačno mogla da mislim o drugim stvarima. Jer nisam više morala da razbijam glavu kao zašto se takve stvari dešavaju, zašto se uvek protiv nas okrenu nama najbliži ljudi, zašto uglavnom oni od kojih bi očekivao najveću podršku ti i kao najveći vetar u leđa bi očekivao tih ljudi od svojih godina iz svog grada, svog okruženja koji su ti slični. Zašto se baš ti ljudi okrenu protiv tebe? Ja pretpostavljam da ste vi isto kliknuli na ovaj video da bi saznali razlog toga, ne samo da bi gledali mene kako se šminkam. Ali razlog je vrlo, vrlo jednostavan, šta više, razlog je vrlo logičan. Samo što ja imam teoriju da nama naš mozak nekada ne dozvoljava da shvatimo stvari na koje mi sami nismo spremni da shvatimo ili možda naš mozak iz nekog razloga misli da mi nismo spremni da to shvatimo. I koji je razlog, neću više da vas držim u nedoumici, to je zato što ti ljudi zapravo vide sebe u vama. Naprimjer, vide koliko bi tek oni mogli da se trude ili vide koliko bi oni mogli da rade ili koliko bi oni mogli različitih stvari da žele da uspeju, na primjer, u svom životu. Naročito ako neko ima više talenta od vas, onda čak tim i gore, zato što naročito ljudi koji su dosta talentovani, oni očekuju da će uvijek biti najbolji u tim stvarima u kojima su talentovani, ali talent je bukvalno 1%, sve ostalo je rad. I uvijek će bolji biti onaj ko je radio više od onoga ko je samo bio talentovan i ništa radio. Naravno, ovaj koji je talentovan ima boost i kao može da bude uspešniji, ali mora da radi. I to je onda ključna razlika. I tim ljudima je zapravo najteže kad oni vide rezultate rada koji oni nisu uložili i vide na tebi koliko si ti zapravo uspešan u tome u čemu oni žele da budu uspešni. Za mene je to, na primjer, bilo prvi put u srednjoj školi. Pričala sam da sam radila ranije kao DJ-a, pa ovo je bilo pre toga. U tom periodu ja sam provedila vreme sa nekim društvom koje je meni bilo kao društvo iz kraja, da se tako izrazimo.
I onda počinje onaj trenutak, kraj osnovne škole, sve kreće da se grana, svako pronalazi malo više svog društva iz srednje škole i uklapa u svoje društvo iz osnovne škole, onda svi dovode tu neke svoje ljude i onda se svi spojite i blejite na isto mesto, onda je to malo konfuzno. Sad ja se nećem što je bio tačan sled događaja koji je doveo do ovoga, ali znam da je kulminiralo tako što ja više nisam baš mogla da se nalazim na istom mestu okružena istim ljudima godinama i htjela sam nešto drugo. Ne znam, htjela sam nešto više. Šta hoće devojka sa 16 godina, ja se iskreno ne sećam. I zašto ja sad vam ovo pričam i prosipam vam ovde svoje sećanja? Poenta je da je to bio ogroman efekat leptira koji je doveo od toga da se sada sa 21 godinom, znači 5 godina kasnije, posle toga, sad imam 23 godina, ali sa 21 godinom sam počela da se bavim muzikom. 5 godina nakon toga što sam samo odlučila da promenim društvo. Ja bih vam mogla sada da navedem svaki događaj koji je doveo do toga. Ali vremenom kako budete gledali ovaj kanal i ovaj podcast, čućete još različitih priča, onda ćete moći to malo sami da uklopite, jer ne bih nikad voljela to da skratim u jednu priču, jer kao, to je moj život i to je moje odrastanje, kako god to mogli da nazovemo. I ono što je još zanimljivije, ja sam te story time-ove snimala kada sam imala tipa 18 godina i onda mi je sad jako zanimljivo da posjetim to ponovo i da vidim kako sada gledam na neke stvari, kao koliko mi se promenilo gledanje na te situacije. I to mi je sigurno jedan od omiljenih dijelova snimanja mog života, što uvek mogu da kao ponovo posjetim stara mišljenja, šta sam govorila na neke teme, na primjer šta sam razmišljala o određenim stvarima i mogu da poredim sebe sada. I onda vrlo jasno mogu da vidim svoj napredak. I onda svaki put kada vidim da neko želi da snima, to mi je dodatni vetar u leđa koji mu uvek dam kao... Mislim da je mnogo dobro da možeš da vidiš svoj primer tako, jer onda vidiš svoj napredak ili ako nazaduješ, vidiš da nazaduješ. I ono što je 100% sigurno je da ja koja sam imala 16 godina, znači ta ja pre nego što sam uopšte postala DJ, dok sam se dalje družila sa istim društvom ceo život i nisam znala ništa osim toga, znam da ta Milica nikad ne bi mogla da radi stvari koje ja radim sad. I da me zapodsjeća na jednu možda najstrašniju stvar koju sam ja čula iskreno u svom životu, a to je da osoba koja si ti sada nije osoba koja ima sve što ti želiš da imaš u svojoj budućnosti i sve tvoje želje i sve postignute ciljeve. Jer da svojim rutinama koje imaš sada, svojim ponašanjem, svojim stavovima, svojim životom koji imaš sada, ti postižeš svoje ciljeve, ti bi to već imala. I onda to ne bi ni privlačilo, zato što ti time što radiš sada i kao osoba koja si sada, imaš to što imaš. I život je takav kakav jeste. I ti moraš da se promeniš da bi rezultati tvog rada bili nešto drugo. Da bi imala nešto drugo, da bi postigla neke druge ciljeve. Znači, ta osoba koja je krenula na put, ja želim da, ne znam, smršam ili da, na primjer, ja da se ugojim ili da nešto kao, bilo koji put na koji krenemo u životu, a ceo život je da biramo neke puteve, da krećemo na neke puteve, bukvalno video igrica. Ta osoba na kraju ne preživi. Odnosno, ti sam postaneš neko drugi. I onda ovo je jedan dodatan razlog da se ti zapitaš da li zapravo želiš to što želiš. I da li si spremna svega što moraš da uradiš da bi dobila to što želiš. Jer često nismo spremni žrtve koju moramo da damo da bi dobili to što želimo. Naprimer, a da bi bio najbolji tenisar na svijetu, Novak Đoković, ti moraš da treniraš ne znam ja koliko sati dnevno, moraš da imaš neku striktu ishranu, moraš da imaš striktan neki način života, ne možeš da viđaš prijatelje svaki dan po ceo dan, ne možeš da blejiš u klubu, u kafani. I onda kad ti neko kaže sve to, onda shvatiš da možda ipak ne želiš da budeš najbolji tenisar na svijetu jer nisi spreman na tu žrtvu. Ili na mom primjeru, ja sam shvatila da ne mogu da budem budna cijelu noć ili da spavam par sati noću i onda da spavam preko cijelog dana i zato sam prestala da budem DJ između ostalog. A i u mom slučaju, ja mislim, imam više energije koju želim da stavim u muziku i u sve to da bi bila DJ. Kao jednostavno mi je potrebno više od toga da samo radim prelaze. A moj je bio teži način do tog shvatanja zato što sam ja morala da prođem kroz to, da vidim kako je to i da vidim zašto ja to ne želim za sebe. Najbolje je da naučiš na tuđem primjeru i da vidiš šta je potrebno, koja žrtva je potrebna da bi imao to što taj neko drugi ima, na primjer. I onda kažeš, aha, ja sam spreman na to ili ja nisam spreman na to. Tako da pogledaj duboko u sebe i nađi šta je ta jedna stvar koja tebe ispunjava i koju ti moraš da radiš i koja te mnogo plaši, ali ta misao ti se stalno vraća. I to je ta stvar u koju ti treba zapravo da uložiš svu tu svoju energiju koju imaš.
Jer mi kad smo nesrećni, to je često samo uzrok pogrešno usmerene energije. I kad usmeriš svoju energiju na pravi način, onda ćeš konačno da vidiš koliko dobrog ti možeš da uradiš i koliko ćeš da budeš zahvalna sebi na kraju dana. Kao hvala ti Milice što si otišla u teretanu, hvala ti kao to mi je prijalo. Hvala ti što si, ne znam, spavala duže, trebalo mi je više sna. Ili hvala ti što si spavala manje, kao dovoljno spavam, ne moram da spavam po ceo dan. Ili jednostavno nisam dovoljno organizovana, sad ću sedam i da organizujem svoje vreme, bit ćeš zahvalna sebi. I najvažnije od svega uvijek budi nežna prema sebi u kom god da si periodu svog života, zato što drugačiji su periodi koji nam nilaze u životu i to je potpuno u redu. Ali uvijek najteže i najbitnije je da setimo da se sve dešava sa razlogom. Naprimjer, ako neki ljudi odlaze iz tvog života, razmisli to možda zato što moraš da napraviš mesta za nove ljude u svom životu, za nove ciljeve. Ako, na primjer, ne možeš da se baviš nečim čime si se bavila do juče, nemoj da očajavaš, nego nađi nove ciljeve, nađi nešto novo i nađi nešto dobro u celoj toj situaciji. Jer uvek postoji nešto dobro u svakoj situaciji, iskreno. I najvažnije od svega, uvek prati svoju intuiciju i treniraj svoju intuiciju da te vodi tamo gde ti želiš da odeš. Koliko je to bitno, ponovit ću još jednom, treniraj svoju intuiciju da te vodi tamo gde ti želiš da odeš. I da praviš žrtve koje si spremna da napraviš za ciljeve koje ti želiš. Da ćutim dok stavim eyeliner, to je najbitniji trenutak, izvinjavam se. Eyeliner je ko sablja, da li sam model ili noj. Fully slayed. Ja, na primjer, zato snimam svoju muziku i jako sam excited da delim svoje putovanje iskreno sa vama putem ovog podcasta i naravne vlogove i svašta drugo još što dolazi. Tako da obavezno kliknite subscribe da ne propustite ništa od toga. I naravno lajkujte ovaj video ako vam se svidao. Mi nisu kriva leđa ovako sve vreme. Možete naći još top video na mom kanalu, izbacujem podcast svakog petka u 20 časova, a jednom nedeljno gledam da vam izbacim još neki vlog ili neki korak na mom putu. Ja sam Milica i hvala vam puno što ste slušali Rozikast. Ako vam bude falio zvuk mog glasa, možete me naći na Spotify i na mojim ostalim društvenim mrežama koje su linkovane u opisu profila. Vidimo u sledećem. Bye!